I ćao drugari, Straban ovde, dobrodošli nazad u karijeru sa Milanom, nastavljamo gdje smo stali, a to je Liga šampiona protiv Benfike. Ljudi, rekli smo u prošloj epizodi da je ova tekma maltene odlučujuća za dalji razvoj u našoj grupi. Ako pobedimo Benfiku, sa PSG-om ćemo se odvojiti, jer PSG će vjerovatno tući Göteborg, ali dobro ljudi, neće biti nimalo lako. Vidjeli smo da u prvom kolu protiv Göteborga smo imali problema, dobili smo sa 1-0, ali nije to bilo baš ubedljivo, tako da protiv Benfike moramo igrati kao protiv Verone, Sampdori i tako dalje. Da li ćemo uspjeti to da ponovimo, vidjet ćemo. Znači imamo Benfiku kraj septembra, pa u oktobru Cesena kod kuće isto, ja mislim da, i onda idemo na Olimpico protiv Lazija. A što se tiče Benfike, ima tu nekih dobrih igrača i imena koji mogu da nam učine veliku štetu. Jonas, on je poprilično sada i opao, 33 godine, uglavnom je u brzini i fizički je malo propao, tako da to je dobra stvar, ali i dalje ima dobru tehniku. Mitroglu je tu koji je također veoma loš u brzini i tako dalje. Luka Jović, setimo se Luke Jovića ljudi, samo 19 godina ima. Helder Costa, Joao Teixeira, također veoma nezgodan igrač, Salvio Carrillo, Andrija Živković, Ola John, Rafa, znači ima brzih igrača ljudi, posebno krila, veoma su tu jaki i odbranu imaju također veoma zanimljivu, iskusnu, Jardel, Luizao i tako dalje. I evo nas ljudi protiv Benfike i ponovo nisam vreme namestio ljudi, šta da radimo, igrat ćemo po danu ponovo Ligu šampiona, zaista nikako da se setim ovako pred meč. Ali dobro, poprilično je taman teren, tako da tu nećemo imati problema. Kao što smo rekli, dolazi nam Benfica, imaju vrlo zanimljivu ekipu, zanimljive brze igrače po strani, tako da ćemo tu možda imati neke probleme. Naši igrači nisu potpuno odmorni, ali izaći ćemo sa najjačom postavom, sa 4-2-1-3 ili 4-3-3 kako god, sa Eriksenom iza Lacazette, Depay, Williams, levo desno, Witzel, Kante, Mašina, Romagnoli, Giuste, Calabria i Donnarumma na golu. A što se tiče Benfike, vidimo 4-1-3-2 ili 4-4-2. Jonas i Jimenez su u napadu, Rafa, Pizzi, Carrillo, Pelé, Grimaldo, Jardel, Luizao, Semedo i Ederson ljudi, tako da neće biti nimalo lako. Ofanzivna postava Benfike, da li će ići po 3 boda, to ćemo vidjeti uskoro. Dobar napad, ide Memphis. Ide Memphis, idemo do kraja, Memphis, prošla je lopta golmana, ali nije došla do Lacazette-a, šteta ljudi, vidi ga, šteta što ovo nije završilo bolje, sada treba biti oprezan, dobro je Romagnoli. Evo prilike, Lacazette, možemo li Witzela pronaći, možemo, nešto jača lopta, Witzel, juj, opet oštro, ali nema ko da sačeka tu loptu. Lacazette se otvara, dobra lopta Kantea, da vidimo. Lacazette, možemo li pronaći Eriksena, možemo, Eriksen, može on i levicom, Eriksen, fuj, bravo u golmana. Memphis, tu je Eriksen, joj, brani golman još jednom. I poluvremena San Siro ljudi, 0-0 za sada. Ne da se Benfica ljudi, dobro se brane, pogotovo golman Ederson hvata sve moguće i nemoguće. Da li ćemo uspjeti u drugom poluvremenu da postignemo gol, vidjet ćemo. Za sad nećemo menjati ništa i nadam se da ćemo nešto uspjeti. Da, nisam napomenuo ljudi, dresovi su ovakvi jer jedna i druga kombinacija, ne razlikujemo se baš puno pa da ne bi bilo neke zabune. Oba sam stavio druga dresa za obe ekipe. Evo dobrog napada Eriksen, čekamo Memphisa. Mašina uleće, evo prilike sada, Mašina oštro, ima li koga? Nema. I da li je moguće? Prvi napad Benfike, konkretan, tačnije ovo i nije bio napad, Dubačaj u 16-terac i boga pitaj šta se ovdje desilo. I gledaj ovo, kuda je ovo prošlo? Pitanje je ljudi, 1-0 za Benfiku i evo problema. Evo prilike, Eriksen, prošao je Eriksen!
Christian Eriksen vraća momentalno golčinom. Kakva bomba, ljudi, taman sam počeo da smišljam šta da radimo, gde dalje, kuda, Kante pas, dobro smo ovde prošli i kakva golčina Eriksena. Zato i doveden, ljudi, može ovako sa distance da pljusne ponekad golčinu kao ovu sada, fantastičan gol i ovo nam je trebalo, ljudi, ovo nam je trebalo. Tako da možemo sada razmišljati i o preokretu, bukvalno prvi napad posle primljenog gola. Kakva golčina Eriksena, ljudi, sada idemo. Ode Injaki, dobra lopta, ide Injaki unutra. Ide Injaki, imamo Lacazette gore potpuno samog, ali Eriksen nekako bi došao do lopte, malo je falilo. I napravit ćemo tri izmene, ljudi, Dolberg, Gnabry i Bonaventura će ući, Lacazette je odmah iza Dolberga. Opasan napad sada Benfike, ne bi valjalo, hvataj bre, juuu, imali smo sada i sreću, ljudi, otvorili smo se i sada prilika na kontre Benfika da nam postigne gol, korner samo da sačuvamo. Dobra lopta za Gnabrya. Da vidimo možemo li sa Seržom nešto, Gnabry, možemo li pronaći Dolberga, možemo, Dolberg! Nije stigao da se namesti. I gotov je meč na San Siru, ljudi, podela bodova 1-1. Problemi u Ligi šampiona se nastavljaju, ljudi, Benfica je zaigrala mnogo bolje u drugom poluvremenu, postigli su gol, ali eto, nekako smo se izvukli, ljudi, srećom, Eriksen sa fantastičnim golom. Uspeli smo da izjednačimo i tako smo se izvukli. Asistencija ide Kanteu, ljudi, podela bodova na kraju krajeva i nije toliko loša, ali moramo mi eto malo da zakuvamo čisto da bude uzbudljivo do kraja. I evo nas, ljudi, na San Siru, ovoga puta nam dolazi Cesena, ekipa koja se kvalifikovala iz Calcio B u Calcio A. Tako da ovde bi trebalo da bude rutinski osvojena 3 boda, ali sačekajmo, mi promenit ćemo malo formaciju, bit ćemo ofanzivni, ali nećemo srljati bez veze, tako da 3-4-3, Eriksen, Lacazette i Suso, da vidimo kako će njih trojica činiti taj napad, pošto Eriksen i Suso kad su mi dole niže nisu mi nešto efektivni, pošto nam treba brzina poput Depaja i Williamsa da špartaju gole dole, Witzel, Kante u sredini, Mašina, Gomez, Juste i Donnarumma na golu. A što se tiče Cesene, ljudi, ima tu nekih zanimljivih igrača, Almeida, Đurić, Felicioli, Schiavone i tako dalje, ima tu nekih imena, ali ne bi trebalo da bude nekih većih problema. Ići ćemo na blagi attacking i gradit ćemo igru, eto, čisto da pokušamo da dođemo do tog prvog gola onako lagano i bez muke, ali vidjet ćemo kako će se Cesena ponašati. Kante, sam nam je Lacazette. Lacazette, lagano, ovde prolazimo, Lacazette, evo prilike! Au, šta je promašio sada ovde, ne znam ni ko je bio, da li je Gomez ili ko je, da li je neko iz odbrane uopšte bio. Kakva šansa, ljudi. Lacazette, kakva lopta ka Injakiju, ali katastrofa od prijema. Suso. Prolazimo ovde odlično sada sa Susom, Suso do kraja, Suso! Kakav gol Susa! Fantastičan solo prodor i 1-0, ljudi, zabrinjavajuće je delovalo, nismo stvorili nešto mnogo šansi. Cesena se dobro branila, ovde mogao i penal da bude, ali Suso, kakav prodor i 1-0, ljudi, u pravom trenutku. Lacazette za Eriksena, evo možda prilike nešto još da stvorimo sada ovde, Eriksen, zalamamo, nismo uspeli, ali opet je lopta kod nas, Lacazette, evo prilike, Suso, završi to, joj, mogli smo da biramo gde da šutiramo, imali smo mnogo vremena. Lacazette, evo prostora sada, Suso, ovo je gotovo, prečka! Šteta što ovo nije ušlo, kakvu partiju Suso odigrao, ali šteta što nije ušlo. I kraj prvog poluvremena, ljudi, 1-0 za sada. I poprilično dominiramo i stvaramo šanse
kakve takve, možda je moglo da bude već 2-0, ali treba nam taj drugi gol, ovako ništa se još uvek ne zna, Čezena može da zaigra bez problema u drugom poluvremenu, tako da moramo biti oprezni. Evo prilike od Eriksen, može on odavde da raspali Eriksen. Još jedan dobar napad, Kante, evo prilike, nema ofsajda, Eriksen, ovo mora biti. I kakav promašaj. I pravimo dve izmene, ljudi, Dolberg ulazi u napad, izlazi Witzel, Lacazette prelazi levo, Eriksen u sredinu i Calabria će ući umjesto Iñakija. Evo dobrog napada, Suso. Suso, može li dobar centar šut? Ne može. I pravimo još jednu posljednju izmenu, Nakagawa ulazi umjesto Susa. I evo prekršaje u 88. minutu, Memphis je ostao sada samo da izvede, da vidimo, Memphis, dobar prečka. Nakagawa prolazi, pronaći ćemo Lacazetta, mora biti sada, kakvi promašaj danas, ja stvarno ne znam šta se događa. I kraj meča na San Siro, ljudi, pobjeda od 1-0. Neverovatno da je ovo ostalo 1-0, ljudi, ajde da je golman branio sve Čezene, golman Čezene, nego što smo mi Zicere mašili pored gola i to ne za veoma malo, nego poprilično veliki promašaj su bili i Eriksena i Lacazetta i tako dalje, ljudi. No dobro, uspeli smo da uzmemo veoma važna 3 boda, gol Susa, asistencija ide Lacazettu, on je igrač utakmice i idemo dalje. I ljudi, mašina se požalio na platu, tako da odmah ćemo reagovati, nećemo ništa rizikovati, želi samo 10.000 više, to ćemo mu i dati, krucijalan first team player i to je to. I evo nas ljudi na Olimpiku protiv Lacija, veoma nezgodno gostovanje, posebno što nas čeka PSG već posle 3 dana, tako da morali smo nešto da izrotiramo sa ekipom, ljudi, da izbacimo neke glavne igrače, da ih odmorimo za PSG, a Lazio je u samom vrhu tabele, peti su ili tako nešto, znači veoma su dobro počeli i neće biti nimalo lako, ljudi, vidjet ćemo kako će ići tok utakmice. 4-3-3 će nam biti formacija, čisto da ne bi rizikovali nešto. Mašina, Marios, Giuste, Calabria u odbrani, Witzel, Eriksen, Bonaventura, Gnabry, Dolberg i Iñaki Williams će biti u napadu. Što se tiče Lazija, Balde, Diao i Anderson, dva neviđeno talentovana krilna igrača i brza, Đorđević u napadu, Parolo, Biglija, Milinković, Savić, Lulić, Mauricio, Basta, Marketi na golu, znači veoma, veoma jaka postava, vidjet ćemo kako će ovdje ići, ljudi, ne moramo čak ni da pobedimo, bitno je da ne izgubimo, bod bi nam bio sasvim ok, da prođemo bez povreda, da nam igrači budu odmorni i to je ono glavno, sad da li ćemo doći do pobede, to će biti ekstra, naravno, vidjet ćemo kako će ići. Dolberg od Eriksen, dobra lopta, da li će Eriksen doći do nje, ajmo, Eriksen, oj, oj, ovaj Marketi će mi pojesti džigericu, fantastična intervencija, dosta sreće, Eriksen izbija 1-1, ali Marketi to sprečava, da vidimo možemo li na prvu nešto ovde na Dolberga, ajmo sine, vrati unutra, ne, i offside na kraju. Evo prostora sada, ajmo Iñaki, čekamo Iñakija, može centar šut na prvu, joj. Nismo hteli Bonaventuru, već smo gađali Dolberga, ali dobro, dobili smo korner. Probat ćemo nešto ponovo ovde da Dolberga pogodimo, da vidimo. I kakav gol! Ni sam ne znam šta se dogodilo, Dolberg 0-1, ljudi. U trenutku mi se igrač promenio, nije mi bilo na Dolbergu i on je sam, ako se ne varam, zakačio nekako ovu loptu koja je išla bukvalno uz liniju. Pogledajte ovo, kakav gol Dolberga, mnogo sreće ovdje imamo, ljudi, i 0-1, neverovatan gol, sada polako. I kraj prvog poluvremena, ljudi, za sad vodimo sa 0-1.
I ne baš idealno i zanimljivo prvo poluvreme, ali rezultat je tu, što je najvažnije, i sada polako Lazio će se verovatno otvoriti, nećemo za sad menjati ništa, možda mogli smo možda Eriksena da izvučemo ili tako nešto, ali oko 60. minuta ćemo svakako praviti izmene i polako sada vratit ćemo na balans i čekat ćemo kontre. I napravit ćemo tri izmene, ljudi, Mauri će zameniti Vicela, Bertolać, Eriksena, Suso i Njakija. Stisao je Lazio u ovom trenutku, ljudi, možda imamo sada neku priliku ovde i za kontru. Gnabri, ode čovek, ode Bertolaci, ali ne baš najbolji prijem. Ne dešava se previše, ljudi, dobro je sada, uzeli smo ovde loptu, zagradio se, evo dobre prilike. Ovo mora biti dobra šansa, Suso, Suso izblokirani. Nema puno šansi, ljudi, Lazio je stisao, ali mi se jako dobro branimo. Da li ćemo uspeti do kraja da izdržimo, vidjet ćemo. Mauri, ne smemo ovdje izgubiti loptu, Mauri, ovo će biti, pretpostavljam, offside. Neće, Suso, Bonaventura, Dolberg, povratna, Mauri, uzmi to, joj, sve ide traljavo i kilavo i evo sada opasnosti, Đuste, Đuste. Šta reći? Šta reći, a ne zaplakati? Kad već ne mogu da nam daju go, ajmo mi lepo da im omogućimo. Ne mogu da vere. Donnarumma je fantastično ovde intervenisao, ali nedovoljno, ljudi, poprilično jak udarac. Neuspela offside zamka i 1-1 u 85. minutu. Da li je zasluženo? Pa možda i jeste, jer mi nismo ništa manje više ni uradili u drugom poluvremenu, ali eto, ljudi, Lazio je uspeo da stigne do izjednačenja. Da li ćemo uspeti da povratimo prednost? Sačekat ćemo još malo, idemo na ultra attacking, rizikujemo i da budemo poraženi. Evo prilike, da li offside jeste, sačekaj malo. Evo možda prilike, neće pustiti, još jedan napad, ljudi, 1-1 na Olimpiku. I eto, tako smo propastili ovu pobedu, ljudi, poklonili smo bukvalno loptu Laziju i eto, izjednačili su na kraju 1-1, zasluženo moram reći, Lazio je kontrolisao igru, nije bilo puno šansi, poprilično dosadna utakmica, iako ima nekih šuteva, ali nije ništa specijalno bilo. Eriksen igrač utakmice, gol Dolberga, asistencija Eriksena, što se tiče Lazija, Anderson je postigao gol i to je to, ljudi, prvi remi u sezoni. I stajemo kod PSG-a, ljudi, ključna možda utakmica u našoj grupi, posle onog kiksa protiv Benfike, sada situacija malo drugačija, ako izgubimo od PSG-a, Benfica će verovatno tući Göteborg, naći ćemo se u veoma nezgodnoj situaciji, tako da moramo biti oprezni i bod nam radi posao, ali vidjet ćemo, ljudi, kako će to ići. Što se tiče lige, prvi remi posle 7 kola, što nije ni loše, ali imali smo malo muka sa šansama u ovoj epizodi, nismo ih koristili, a trebali smo. Sa Soulo se izjednačio sa nama i imamo isto bodova, samo mi mnogo bolju gol razliku. Tu je Bolonja, Juve prati, bez poraza su i oni, Lazio, Napoli, Kaljari i tako dalje, ljudi, Genova, Roma je u zoni ispadanja posle 7 kola, što je veoma, veoma čudno, i Empoli, naravno, verovatno ove sezone im nema spasa, tako da, ljudi, ako vam se svidela ova epizoda, mi se čujemo jako brzo, u sljedećoj je PSG i čujemo se, pozdrav!